Dobro večer, dragi ljudi u celom regionu. Evo, bliže nam se praznici, 31. april, Uskrs, 1. maj, dan praznik rada, 2. maj, dan sode bikarbone. E, komšija, ajde skloni se od tog veša, molim te, smrdiš na koze, ajde. Smrdiš na koze, čoveče. Dobacuje. A kad donesem sir od koze, onda ti ne smrdim, a? Ali dobro, nebitno, teo sam da vam ispričam jednu priču koju mi teo da vam čestitam, Uskrs i 1. maj. To je priča koja opisuje sve, po meni, ovdje na Balkanu, znači jedna lepa pričica, koja ide ovako. Bio sam direktor jake firme. Imao sam veliki auto, velika je bila firma, kafu mi je kuvala devojka od 20 godina, mis naše zemlje te godine. Preko noći su došli drugovi komunisti i rekli mi daj 50.000 evra da sahranimo našeg člana. Pa za 50.000 evra ja vas sve mogu da sahranim, ljudi. Preko noći sam postao direktor manje firme, kafu mi je kuvala žena od 50 godina, sam sam vozio auto. I opet su došli drugovi komunisti i pitali me, pa gde si ti na zadnjem sastanku? Pa da sam znao da je zadnji, ja bi došao, ljudi. Preko noći sam postao majstor, sam sa sebi kuvao kafu, što jesam inače po zanimanju majstor, i držao sam na zidu Titovu sliku i Madoninu sliku. Opet su došli drugovi komunisti i rekli mi, skini tu kurvu sa zida! Ja sam skinuo Titovu sliku. Preko noći sam postao rudar, išao sam na posao biciklom, nisam imao pauzu za kafu, i opet su došli drugovi komunisti i rekli mi skloni biciklo, prolazi Titova delegacija. Pa biciklo je zaključano, ljudi. Kad su čuli za moju borbu drugovi demokrate, ja sam postao direktor najjače firme u Srbiji, najjači sam u celom regionu, ali radim kako vetrovi duvaju. Hvala vam puno, sretan Uskrs, sretan 1. maj i sretan vam dan sode bikarbone. Živeli! Aj beži stvarno odatle.